Zdravo svima, dobrodošli kod mene na kanal. Utrljajte rakiju na kosu i gledajte pravo čudo. Nikada ne biste pomislili da rakija može da bude pravi beauty trik. I to je moguće jer se pokazalo da pospešuje cirkulaciju pa je odlična za negu kose. Tajna je u tome što rakija podstiče cirkulaciju pa ćete čim je nanesete na teme osetiti osjećaj toplote i peckanja. Od kad mi je drugarica otkrila, ja sam oduševljena tretmanom sa rakijom, a postupak nanošenja je veoma jednostavan. Uzmite malo rakije i nanesite je direktno na kožu glave. Zatim prstima umasirajte tečnost kružnim pokretima tako da se rasporedi po celoj glavi. Zatim glavu nagnite dole, tako da vam kosa visi preko kolena i nastavite da masirate još nekoliko minuta. Vrlo brzo osjetit ćete kako je koža topla, a blag osjećaj peckanja ne treba da vas zabrinjava. Pored toga što pospešuje cirkulaciju, rakija je i moćno sredstvo za čišćenje kože. A upravo je to potrebno većini devojaka danas. Naime, zbog svakodnevnog korišćenja hemijskih pakovanja, balzama, krema, pena, lakova i gelova za kosu, seruma i kojekakvih ampula, naša koža glave često trpi razne promene i opadanje kose. Sve što stavite na kosu zadržava se tu čak i nakon pranja, pa se pore prezasite i zapuše. To može da bude loše po rast kose i njen kvalitet, a neretko se desi i pojačano opadanje. Upravo zato vam je s vremena na vreme potrebno nešto što će u potpunosti da očisti kožu od svega što se na njoj nakupilo, a rakija je najjeftinije i najzdravije rešenje. Dakle, rakija se nanosi samo na teme glave. Ne po celoj kosi i nikako ne na krajeve. Samo na kožu kojoj ova mala količina rakije sigurno neće naškoditi. Uostalom, ako ste spremni da svakog meseca nanosite hemikalije poput farbe i blanša na kosu, zašto biste se plašili da će jedna kašika prirodne rakije da vam naškodi? Rakiju uvek kombinujte sa uljem. To može biti maslinovo, kokosovo, grožđano, pa čak i suncokretovo ulje ako nemate ništa drugo kod kuće. To će hidrirati kožu, a neće poništiti dejstvo rakije na cirkulaciju. Ulje zatim rasporedite i po dužini i po krajevima, jer je tim delovima kose uvek potrebno malo dodatne hidratacije. Ovaj kućni tretman rakijom nemojte raditi češće. Dovoljno je jednom 2 puta nedeljno kako ne biste previše opteretili kožu glave. Tretman kože glave rakijom namenjen je devojkama koje žele da podstaknu rast kose, bilo da ona pojačano opada ili je jednostavno previše tanka. Međutim, ukoliko imate psorijazu ili bilo koji ozbiljan problem sa kožom glave, nikako ne stavljajte bilo kakvu kućnu masku bez razgovora sa dermatologom. Nadam se da sam vam ovaj put pomogla. Isprobajte ovaj trik sa rakijom pa mi javite svoje utiske. Ja sam prezadovoljna rezultatom i evo kako moja kosa trenutno izgleda. Sve vas pozdravljam. Ćao!